Osmev kao lek. Karlovačko vino moje, što nestade naša sreća, dinari me s tobom poje, skoreše naša sveća. Karlovačko vino moje, Portugizer dane pamti, volelo se mladih dvoje, uspomene moje brati. Karlovačko grožđe milo, još u brazdi njene stope pratim, da je moglo i sad bi nas bilo, često sanjam da je kući vratim. Uz gutlje ružice, poteku suzice. Samoća lako pronađe način, da me dotuče, lako uvuče. U podrum stari što dodaje začin, donesi vino, suvo i fino. Možda je noćas, nađem u čaši, ako ne uspem, a teško uspem. Ti trkni dole, kad prašća me flaši, i samo toči za njene oči. Za dane kad smo to grožđe brali, pa zove svirce da lupaju žice. Baš mi nedostaje njen obraz mali, njen osmeh kao lek, u meni zauvek živi.